Ako ne treba, onda nećemo, ali... Gledamo šta ima, pravac ide, imaš neki pravac i paloga imaš, to ćemo povući, samo 3,60 i osnovni prema tvom delu, trebalo, ili ona tamo što je bila kosa rača, sad ćemo vidjeti. Ovo je tvoje. Ovo je moje, zato što ima tu 6,48. Pa to je tačno. To je tačno tu. Ja sam razmišljao to na vrstu. Da. Da? Da ne, hoćemo sad izgudova, ima tako da hoćemo da zaperemo. To je pojenta da zaperemo mrežu, jer moguće je da vama pravi problem internet. Znaš, jer ako je mreža, ispod cevi, i ako imamo malo